Postao sam ekspert za Tesle, testirao sam ih sve. Biće klipovi na Milovom kanalu gdje smo radili review za Tesla Model X Plaid, Tesla Model S Plaid, probao sam naravno i Model 3, a i Model Y. A u ovom videu ću da vam ispričam zašto je Citroen bolji od Tesla. Samo prvo moram da dođem u Srbiju do mog Citroena. Imam još jedan problem, bolestan sam kao konjina. Zadnja 4 dana sam proveo u ovom krevetu. Znači, tresla me temperatura, ono, znojim se, pa mi je hladan, pa mi je vruć, pa mi je hladan, pa mi je i vruće i hladno isto vrijeme. Raspadao sam se, pio lekove i danas konačno sam ozdravio, konačno mogu da snimam klipove. Još uvijek me grlo jako boli, znači ne mogu ništa da gutam. Sad sam u gostima više od nedelju dana. Amilov tata nas je tako lijepo ugostio. Ja se osjećao ono kao da sam otišao kod neke najbliže familije. Nakon čovjek, ne znam kako da objasnim, ceo taj neki vibe je bio baš onako kao da si kod kuće. Svaki dan nam je spremao drugu hranu. 50% jela koji sam jeo nikad prije toga nisam probao. I sad za doručak ista situacija. Okej, jaja i šta je ovo? Oh my god, neki sir. Pohovani sir neki. Ojoj bre. Nije ništa čuno da se u Švajcarskoj jede sir. Sad ja nisam najotporniji na laktozu. Znaš, ovog sam prdeo i da švajcarske sirevi, to je nešto nevjerojatno. Gdje ide ova kamera? Izvinjam se, ljubiš sam ovako tih, ali znači grlo me ubije, ošto nema se derem. To jest, nemoj ošto budem glasan. Znaš što mi im kažu ljudi, uopće kad im prvi put vide koje me nisu vidjeli uživo. Izgledaš mnogo više nego u klipovima. Ne. A jako je teško u klipu preneti, razumeš koliko sam ja velika. Ako vam je čuo to što ima ovoliko stvari u gepeku, onda morate pogledati Amilov klip u vezi novog stana i opremljivanja tog stana. Ne kontaš ništa? Dobro? Ne kontaš šta je, ko je to? Ne znaš ko je to artist? Artist, ne znam. A, sad ću ti ja ispričati sve. Space Invader je igrica, a Space Invader je artist. Svuda ga tražim. U Parizu ga ima najviše, u Beču ima i u Londonu sam ga čak našao. Ono smo napali pauzu grada, kupimo neke stikere. U zadnje vrijeme, kad god putujem negdje, volim da uzem stiker. Za sada su većina ovih stikera iz Koreje. Tipa, ovo je sa one najviše zgrade. Ovo je od lika koji radio god ste to važu. Ovo je iz moje stare agencije Žiška. I ovo je iz Pariza. I sada imamo iz Švajcarske. Samo nisu baš švajcarska related. Više su svemirski relit, da li šta je tu. Amel je kupio neku stvarčicu od nekog tu lokalca. Sad, košta inače 60 evra. Fore, pošto nisu uspeli da se organizuju da se nađu isto vrijeme, on je stavio na gumu od svog auta. Ti preuzmi samo i pošalji mi pare preko aplikacije. Rekao, okej, da to. Sad idemo, tražimo, ne znam gdje, koji auto. Amilov čal, ne da nam je kuo lik svaki dan, nego nam je još spremio 12 sandviča za poneti. Ali uživaš, a? Toliko se dobiš sandviče, meni to čine realno. Da pobedim u igrice, ja skidam folje koje čuvaš već 6 mjeseci. Mora danas. Mora, vrat. A, brate. Evo je folica. Ali je dobro. To zadovoljstvo. Ja znam. Ja važu milijon puta, vrat. Evo nas u Njemačkoj, ja sam bolestan kao ker. Opet krenula me drma temperatura. U isto vrijeme mi je hladno i vruće. Sad će ovaj auto ima i grejanje i hlađenje u isto vrijeme. Ja ovako pojačam maksimalno grejanje sedišta. Sad bukvalno su mi vrela leđa, a hladna glava. Koje te je bila omiljena test? Ja isto ne mogu šugati da se odlučim. Model X mi je iskreno mega. On ti je zadnji! Napravit ću ja klip o tome, pošto moram baš dosta da pričam o tome, pošto sam baš detaljno svaki auto probao. Ja niš nisam snimao, pao već mrak. Vlog mi propao. Ljudi, jako sam bolestan, ne mogu da snimam. Došli smo u neki hotel. Internet je očajan. Amil je dobio genijalnu ideju da se iseremo na promot kad budemo odlazili u obliku Wi-Fi. I to je kao poruka Wi-Fi, vam je sranje. Ok, to je bila moja ideja, samo bila sramota pa sam rekao da je Amilo. Hoću da vam pokažem kako pravim svoj čaj. Ja sam me natrpao svojim čajevima. Ovo mi se od prve ture. Čajevi. Možda što u hotelima uvijek imaju dovoljno dugačka ćeba. Update, kako se osjećaš? Jedva čekam da ne vozim nedelju dana. I trenutak istine koliko ćemo čekati na granici.
drago smo stigli u Srbiju, ne gledamo ovaj blic. Amile, vidimo se za godinu dana. Ne mogu tebe da gledam već, brate. Jesmo se ja i ti ikada družili, brate, ovoliko dugo odjedno? Mislim da je najduže bilo ono, možda dva dana. Pa kad me ne vodiš u Koreju, ne vodiš me u Pariz, ne vodiš me u London, ne vodiš me nigde. Ajde, vodit ću te negde. Kad ćemo budlu, brate? Trebalo mi ljudi dve nije da ozdravim, tek sam sad onako došao sebi 100%, zato i nisu izlazili klipovi. I nemam veren kakva je meni ideja pala na pamet za klip. Citroen je bolje od Tesla. Vjerojatno sam pred nedelje kada sam bio bolestan se, ja imao neke dobre ideje zašto je Citroen bolji, ali sam ja to očigledno zaboravio. Ali nema veze, obećao sam taj klip ćete i da dobijete. Sad malo treba vremena da smislim, taman još pada kiša napolju, tako da imam malo vremena. A dok smišljam klip, pogledajte Gocino iznenađenje. Danas čistimo Citroena. Uglavnom, prljavo je. Prljavo je. What the hell? Oh my god, no way, yeah, yeah. Talking about... No, man, hold on, brother. Let me see the tongue, oh my god. Ha, da, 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 da. Let me plug, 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 plug. Oh, man. Ali deep cleaned. Jajke, evo je baba. Ali baš ste ga lepo očistili. Znaš koliko smo, sve smo dlake izvukli iz sedišta sve. Reci mi lepa si. Gde ste ljudi čoveče, znači ono nismo ovako pričali. Šta ima na oko od vas? Najde čujem. Stvarno? Ja isto nemam volje za životom, a trudim se svaki dan da budem malo bolji nego juče. Ogao se razbolao dve nedelje, znači nakupilo mi se posla i obaveza milion. Kušam, ali nikako da uspem da završim film iz Pariza. Ljudi čeka se nerealno dobar film. Da sam lepa i odlazi. Osim tako tih poslovnih stvari, dalje trudim se, treniram. Smršao sam, znam da već ono kao, Dario, opet si smršao, znaš, opet pokušaš da smršaš. Šta radim, moram da pokušavam, brate. Mislim da će ovaj put biti onaj pravi put. Ne znam da li ste uspeli da me ispratite na TikToku, imam tamo, otvorio sam novi fitness profil. Postajem ljudi fitness influencer, na tom TikToku imam podršku od Dr. Feel Good Catering. Oni su deo moje transformacije, kako da kažem. I prošlo sam već mjesec dana kako jedem njihovu hranu, pao sam sa 130 na 125. Sad sam malo razbolio, pa se tu malo naš, nisam pazio toliko na ishranu, ali sad krećem ponovo i dalje sam na 125. Ako vi pokušate da smršate, stvarno dobra fora. Svaki dan dobiješ ono, sve obroke, užinu, doručak, ručak, večeru. I to je to, to jedeš, brate, i mršaviš. A sam danas dobio tanak lebac. Nema veze, ako ću budem tanak momak, moram jest tanak lebac. Ova kiša nikako da prestane, tako da ono, snijam po kiši. Citroen sigurno nije bolji od Tesla po tome što mu stalno crkava klima. Upravo nam je crka klima opet. Citroen nije bolji po tome što crkava gepek i tako. Generalno, po mnogim stvarima Citroen nije bolji od Tesla, ali po mnogima jest. Goca je standardni Citroen enjoyer. Goco, zašto ti uživaš Citroenom? Ja ću ti reći jednu stvar zašto je bolji od Tesla. Ajde. Zato što zadnja sedište imaju onako ono da jedeš. Onu tacom da jedeš. Da li Tesla ima ono da se jede? Iza. Kao autobusu, da. Au, nema. Ja mislim da nema. Moram pokazati to posle. Eto, to je bolje od Tesla. To je bolje. Ako tako negde sudariš, lupiš ili tako nešto, ne bude ti žao. Tesla ti bude žao. Ja kad sam vozio te skupa kola, taj najskuplji Teslin auto, da. Brate, nije mi bilo svejedno. Da, da. Baš mi je teško. Plus... A teo bi da kažem manje održavanje, ali nije. Nije manje održavanje, ali recimo kad ga slupaš, manje koštaju delovi. To neće lupat kolima. Pričam ako real life stvari. Ovo ima ovdje ovu rupčagu, brate. Ovo je, brate, gledaj ovo. Taj deo, da. Znači, mesta kao hoćeš. Tesla nema frižider. Tesla nema frižider i Citroen ima još dve tu za smeće, brate. Da, to je nama za smeće. Za smeće i frižider. Ljudi, čiji auto ima frižider? Sam i ko drži makazu? I power bank. Došli smo do Brankovog mosta. Sad, ovdje bolji Citroen ili Tesla? Nema ovdje pomoći, niko ti ovdje nemaš pomoći. I god sad smo se odselili od naših rodnih krajeva, kako god, a se nikad nismo odselili iz Vojvodine. Jer i dalje živimo u Novom Beogradu, koji je Vojvodina, fuck me. O, pazi.
Mi živimo u Novom Beogradu, koji je Vojvodina. Pa please, pusti me, kako ti nije žao, brate, gledaj ovaj auto što vozim kršinu. Ne vozi Citroena. Kao što rekao, znači mi živimo u Novom Beogradu i svega mi da mi kažeš ajmo u Novi Sad, to mi lakše pada nego ajmo u Stari Beograd. Točno. Znači, ova je guža, ova ubacivanja, brate, ova tenzija. Novi Beograd, chill. Ako ima gužu, to glavno čekaš na semaforu. Da. Ne moraš nigdje da se ubaciš nešto nerealno, brate. Da. Stari B je, ko preživi pričat će, brate. E, ali zato je bolje imaš Citroena. Zašto ako u toj guži udariš Teslu? Nećemo nikog udarit, goto, smiri se, brate. Uvijek imaš strah da ćeš udarit nekog ko je skuplji od tebe auto. Neću udarit... Neću, brate, nikog udarit, nisam nikoga ni udarit nikad. Jedan rikvert samo, u ženiku, razumiješ, to se ne računa. Naći patno. Gledaj, koji je auto? Koji? Tesla? Tesla, taksi, brate. Aaaa, nice, nice. Stigli smo pre 17 minuta na lokaciju i ne možemo nađi u parki 17 minuta. Oh. Ne, nema, ne postoji. Tipo ono, kružimo blokovima okolo. Ja imamo da ovaj, gledaj, jedno ima slobodno parking mjesto. Da. I ljudi čekaju. Či cijena parking garaža ima jedno slobodno mjesto. Beograd. Šta se desilo, brate? Beograd. K-food! Bukvalno je cijela prodavnica napravljena u korejskom stilu, imaš on kao da sedneš i da jedeš da, sve. Da, malo jeftinije nego u korejskim restoranima, ali i dalje skupo. U Srbiji. U Srbiji, da. O, malo su, mislim, cene su mnogo skuplje nego u Koreji. Neke stvari su i ono 5-6 puta skuplje nego u Koreji, ali dobro, brate, u Srbiji su ono, tako da. Eto, malo je goce zagrebala krizu koju imala za Korejom, ali nedovoljno. Sljedeće što kupujem avijanske karte za Koreju. Bam. Lepo kao u busu, staviš sok, jednom sam tu prosila sok. I znaš kako ono u autobusu imaš kao da bacaš smeće, uzmeš. Baciš smeće, bacaš. Citroen je baš ono razmišljao o cijeloj porodici. Jesi ti smislio zašto je bolje Citroen? Ja sam rekao već 100 stvari. Evo, posljednja stvar i da završimo ovaj klip. Zašto je Citroen bolje od Tesle? Tesla želi ima taj minimalistički dizajn da izgleda jako clean i šta ja znam. Iako to je cool stvar, puno ti stvari izgubiš na tome. I po meni Citroen ima bolji volan. Prvo što se volan odvojeno otkreće od ove centralne konzole, šta je već. 9 dugmića i 4 scrolla. To je nešto mi fali na Tesli. Tesla iako je minimalistička, mnogo toga izgubiš na kontroli i sve moraš na onom touchscreenu da vrtiš. To malo zna da bude naporno. Ok, kao dizajn je lepši, ali da li je praktičan, ne bi rekao. Mislim da smo skontali, Citroen je bolje auto. Bolje auto. A realno, ajde se, nećemo se flexom, nijemamo bolje auto od Tesla ownera. A nije, ja imam da kažem nešto za kraj. Auto ko auto. Auto ko auto. Što te da kažeš? To sam te da kažem. Auto ko auto.